U Nišu je kiša padala tokom čitave noći. Ipak problema nije bilo, kažu u gradskom štabu za vanredne situacije. Svi tokovi na teritoriji grada Niša, prvog i drugog reda, nalaze se u redovnoj odbrani od poplava. Obišli smo i Kutinsku reku, Suvodovski potok, tako da nema nikakvih problema trenutno. Kažem, još uvek je na snazi taj narandžasti i crveni meteo alarm. Imamo upozorenje od strane Republičkog hidrometeorološkog zavoda. U pripravnosti su svi stručno-operativni timovi vezani za odbranu od poplava, dakle javna preduzeća, vodovod, javno komunalno preduzeće Medijana, takođe i društveno preduzeće Erozija. U pripravnosti su i rezervni vatrogasno-spasilački timovi. Sve vodotokove u Srbiji kontroliše javno preduzeće Srbija vode. I mislim da neće biti problema kada je u pitanju Niševa u smislu odbrana od poplava. Jer upravo u toj situaciji kada su u pitanju reke možete preventivno da delujete, dakle imamo spremno i grupe za delovanje, džakove s peskom, ako u slučaju, kažem, imamo upozorenje da će biti povećana vodostaja reke Niševe. Na našem delu Južne Morave, koji pokriva deo Južna Morava 2, je prilično veliki vodostaj, međutim još uvek nije došlo do izlivanja Morave. Toplica je već izlila u centru grada i ima indicija da će da izlije u Kuršumli. Znači, ta voda tek treba da stigne u Južnu Moravu. Nišava je ogromna, crvena. A kako se sve to odražava na rečne ribe? Riba ipak se skloni u to vreme kada je ovakav ekstremno veliki vodostaj. Može da se desi da u nekim barama, baricama, posle te poplave, ako bi bila, ne daj Bože, da ostane riba, onda smo mi dužni da tu ribu vratimo opet u vodu. To što ćemo naravno i da radimo. Mi pratimo situaciju iz dana u dan i pazimo na te stvari da se ne desi. U Nišu je zbog obilne kiše početkom juna najkritičnije bilo u ulicama kod kliničkog centra, kada je voda prodrla i u prizemlje dečije klinike.